Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati PES 16 My Club i evo ga, krećemo u utakmicu. I naravno, sad budemo čekali protivnika koji dolazi brzo. Može. Ima Juventus i Real. Već. Ali idemo dalje. Znam se to već. Idemo dalje. Evo ga, utakmica kreće. On prvi ima loptu, mi napadamo. Ide Willian. Prošla utakmica je završila veoma loše. To je 3-1, to dobro sigurno nije. I evo, Willian krade loptu i dodavanja, ali ne mora direktno v noga poslati loptu, nema tu. Da bi on malo promislili. Ne, direkt njega se. Još moja lopta, više nije. Eto, križimo. Tako mi treba. Ajde. Gol. Gol. Je, 1-0. Vodimo. Tak treba. Ali utakmica je tek počela. Još i se ne vidi kraj. Tako da, ajmo, op. Ovo je neki bog, film pogani su. Prodaj. Op, nećeš kristiku. Kristiku hoćeš. On, nećeš kristiku. Ja velim kristiku hoćeš. To, ajde. Ne, dobra tipka. Krivo sam tipku stisnuo, stvari ne dobro. Ajde. Nemojte ga skršiti, kaj vam je? Kaj ste jeli? Ajde! Hahaha! Jesam ga sjezio. Ajde Mikel. Kad bude izgubil... Ok, ovo je očajno dodavanje. Niti onomu dole igraču. Pravimo se malo, znamo neke fore. Još moja lopta. Ajde! Willian. Vilica. Kristico. Ne. Ali se da to ne bude prešlo. Ok. Idemo Mikel letava. Prebrzo za ovoga finoga boga. Ok, odmah ga, da, to je faul. Definitivno faul. Bilo bi čudno da nije faul. Ali evo ga, izgleda da je. Je letavam pred njega i ne! Ne. Dodaj napred, ajde. Ne! Esto. Se malo niže stisnu, samo malo niže. Već bi bila druga priča. Ajde, Heston, tu! Ne, spor si. Trebam boljega napadača, to je brzo, pod hitno. Ne, idi klopi tak, je. Ovo smo zatošeni. Ok, ovo nije faul, to je jedino dobro. Upravo to.
Ajde, Hazi, kako ti se već zoveš. Majmuni. Ajde, Fin Bugarson. Čudno ime. Ali nema veze. Treba se i neko tako. Neko se i tak treba shvatiti u stvari. Ha! Aca! Ajde, Banayama. Ajde, uletali neko. Ha! Ne, Heston. Mašu na šut. Samo treba puknuti, ali on mora prva 10 metri ispred sebe. Tako da bi lakše mogli zeti loptu. Ali on neće slušati dok mu se veli. I kaj je sad bilo? Offside. Je offside. Dobro. Offside sim tam nema veze. Heston. Zaspao. Banayama nikoga ne dira, nikoga ništa pita. Banayama! Heston! Heston. Taman uzimamo, dobro, bitno da vodimo. Super strašno za nas. Idemo probati direktiva. Ajde Heston, nabito, to se dogodilo u prošli utakmici prejako. Jednostavno prejako puknu, da je bilo malo slabije. Ni to ne bi valjalo, da je bilo malo slabije, golman mi je obranio. Očajno brane golman. To je jako očajno glupo. Umetna neinteligencija. Golman i Fifi. Ajde. Moralo se odbiti od njega, ali moralo. Nema veze. Idemo namavat. Ajde Mikel. Skoro. Ne. Njemu ne pušta. Ne budeš mi sapit kola, Ne! Toliko daleko dođem s jednim igračom, onda me zezu. Neverovatno. To Heston. Pucaj koga briga. Bito da je korner. Naravno opet ne dođe do Mikela. Još preskoči ovoga Williama, ako je to bio on. Ok, William baš nema dobro šuta. Ajmo, To isti. Navac. Ok, glupi golman.
to ne možeš obraniti, on je stvarno očajni golman. Ajde Heston. Ne, blizu lopticu. Još je naša lopta, nevjerovatno. Čudna igrica. Ali sve je dobro dok pobeđivamo. Ne, faul. Ajde. Skoro. To. Daj pred njega. Ajde Heston. Ne vjerovati. Toliko si slab. Još nije naša lopta. Tako. Ne. Je naše. Ajde, super. Onda dobro. Nemoj dirati. Oni glupi kak se ko budala popiknu. Neverovatno. Stvarno. Igrači koji imaju dara za glupost. Mislim, ne doslovno. Oni su čisto glupost i nevjerovatno. Gol. 1-1. Ne. Tragedija. Čista tragedija. Nećeš mi to raditi. Nećeš. Ide nadalje. Stova glupost. Ajde. Ne, koji glupi golman. Stvari se obrani, a niš ne obrani. To je glupost. To? Gol! To te ja pitam. Kristiko. To je moj igrač. Ok, ovo mora da čovjek na živce ide. Ali dobro, još 70 minuta stigne se još puno toga, stigne možeš dobiti i dati golova. Nadajmo se da budemo ovo drugo dali. Ne. Toplo se nadamo. Iskreno, jako se toplo nadamo. Nadamo se više od iskreno i toplo. Bitno da ne dobijemo gol. A čim više damo. I ovo je stvarno loše davanje od mojega. Apsolutno. Ovo je sad još gore nego njegovo. Ne vjerovati. Gol. Naravno Neymar. Kraj ekipe mu kako, ali svejedno gol. Ovaj golman stvarno treba novu pamet. I nove ruke, jer ove ga više ne služe dobro. Ajde, nabi to. Kristiko, zabiješ pa fulaš, ali dobro. Kakva je naša ekipa, kakva je njihova. Ali svejedno frustrirajuće. I puno živcira. Ali nema veze. Igra. Ajde Kristiko, po još jednom. Ajde. Trojica su ga okružili. Ne doslovno, ali trojica su bili kraj njega. Pa ne on bog nogometa. Ne toliko malo. I to možeš offside. Čoveče. I 89. minuta. To te ja pitam. Zadnja šansa koju on naravno ne bi iskoristio, jer je len i spor. Ok, ipak možda ima još jednu šansu. Ovo ipak završava 2-2, neriješeno. Bolje nego zadnji, definitivno, dok smo izgubili 3-1. Nadamo se da bude bar iduća utakmica pobjeda, ako ništa drugo. Tako je, krši ga, volite.
Da, 2-2. Da vidimo statistike. 2 put puca na gol i 2 gola zabija. 13 put pucam na gol, 9 ide v okvir. I šta reći? Ništa. Bolje. Njegova ekipa je definitivno bolja. Ok, evo neki igrači su dobili veće te nekakve ocjene loptice kad je već to ima. Ali da, svejedno trebamo bolju ekipu. I dobili smo još 1090 ponica i... da. Da vidimo sad dalje. Mi smo dobili možda kojega igrača za free. Jesmo. Da vidimo, iako tu isto budu očajni igrači, maramo se nećemo dodati. Samo da ne bude ovak neka čudna. Ok, da vidimo, kaj nam bila nosi? Nekoga igrača. Koje nije moglo. Tako je, ni ne trebaš nam. Tako je. Jej, još mi ovdje 50 Michaela Coinsa. Jej. Ups. Opet stisna slučajno. I da ljudi, to bi bilo to za epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav.